neobični posetioci. Hej, Pumo, odlazi! Ali zašto? Čekaj, Pumo! Zašto si ga oterao? Nije mi ništa uradio. To je Puma, mala Dugo. Znam sve o pumama, kao i ti, Jakari. Da je bio gladan, bila bih u nevolji. Ali nije bio gladan. Napao bi te. Šta ti znaš? Bilo mi je dobro bez tebe, Jakari. Nisi mi potreban. Mali Grome, brzo, sustigni je! Mali Grome, čuješ li me? Nešto mi se ne galopira. Šta to radiš? Moramo da sustignemo malu Dugu. Moram da pričam sa njom. Jesi li siguran da i mala Duga to želi? Hajde, Mali Grome, nemoj i ti. Hej! Čekaj! Hej! Razumem. Izvini, Mali Grome. Hej, stani! Čekaj me! Vrati se, Mali Grome! Danas stvarno nije moj dan. Veliki orle! Izgledaš tužno, Jakari. Ne znam šta im se dešava danas. Mali Grom me je zbacio, a mala Duga me je namučila. Jesi li siguran da je to zbog njih? Jesi li zaboravio naš dogovor, Jakari? Pre mnogo vremena sam ti dao moje najlepše pero da bih te nagradio zato što si poštovao sva bića na planeti. Ali mala Duga je bila u opasnosti. Ona se ne slaže sa tim. Možda bi trebalo da imaš više poverenja u nju. A trebalo bi da poštuješ i slobodu malog Groma. U pravu si, veliki orle, pogrešio sam. Mala Duga je kao ti, sve mora sama da proba. Imaj poverenja u nju. Mali Grome, Hej, gde ste krenuli vas dvoje? idemo u šetnju. Veliki Sibi, zašto si stao? Jesi li umoran? Hej, gde smo? Ne prepoznajem ovo mesto, baš smo daleko od sela. Na šta sam mislila? Odmorite se vas dvojica, pa idemo nazad. Treba mi tvoja pomoć, svetleća strelo. Mala Duga i Mali Grom se još uvijek nisu vratili. Brinem se za njih. Srećom, njihovi tragovi mogu lako da se prate. Nadam se da više nisu ljuti na mene. Postaje jako hladno. Sad nije vreme za strah. Jakari bi mi se smejao. Kad bi bio ovde. Voljela bih da nisam sama. I nisi sama, niti si ikada bila. Ko je tamo? Zec?
Ja sam Nanabozo. Tvoj totem. Moj totem? Ja imam totem? Naravno da imaš totem. Mene? Tu sam da bih te čuvao. Totem, kao Jakarijev. On mi je pričao o velikom orlu. Hej. Wow! Poslao sam veliku senku da pasi na tebe. Uvek ću biti tu da ti pomognem. Kad budem ispričala Jakariju... To je mala duga. Mala dugo! Tragovi kopita. Sveži su. Mora da su od malog groma i velikog sivog. O, ovde je bila bitka. Mora da su napadnuti. Duboko je. Velike šape, dugi nokti. Žderavac? Mala dugo! Mali grome! Dvoje mojih najboljih prijatelja su u opasnosti zbog mene. Nema vremena za gubljenje, moram da ih nađem. Mali grome! Mali grome, veliki sivi. Nisi povređen? Dobro sam, Jakari. Tako mi je žao, mali grome. Bio sam šašaf i... Ne, ja tebi treba da se izvinim. Trebalo je da te poslušam. Zašto? Zbog male duge. Nisam mogao ništa. Napao ju je. Napao ju je? A ko to? Reci mi. Stigli smo prekasno, ali smo vidjeli kako je neko stvorenje odnosi. Stvorenje? Puma? Ili žderavac? Ne, Jakari. Ali ja sam video otiske kandži. Ličilo je na grizlija, stajalo je uspravno, bilo je veliko, veoma veliko. Zaista ne razumem. Vidiš li ovo, mali grome? Izgledaju kao tragovi žderavca. Hajde onda da pratimo tragove. Mogu da biram između vas troje. Ali hoću da idem sa tobom, mali grome. Ako nemaš ništa protiv. Ovde je. Sačekaj ovde dok pogledam. Mala dugo! Mala dugo! Ovdje sam, Jakari! Mala dugo! Jesi li to ti? Jakari, došao si! Mala dugo! Jesi li dobro? Nisi povređena? Ne, Jakari, dobro sam. Napao me je. Čekaj, Jakari! Ostani ovde, mala dugo, previše je opasno. Ipak je bio žderavac. Znao sam. Kako da izađemo? Jakari! Žderavče! Jakari, poslušaj me jednom. Beži odavde! Neću dozvoliti da povrediš malu dugu. Hej! Dugi luk! Dugi luče, tako mi je drago što te vidim. Hej! Pažljivo, dugi luče! Bravo, dugi luče! On se neće vratiti. Znači ja sam pogrešio, ha? Da, to sam pokušavala da ti kažem. Nisam se plašila pećine, pošto sam znala da me dugi luk čuva. Već me je jednom spasao kada me je napao žderavac.
Bila sam u pravoj opasnosti. Ne kao sa Pumom jutros. Au, ne! Au! Dugi Luk je spasao mene kao što je spasao tebe. Odneo me što je dalje mogao, ali žderavac nas je pratio. Znači, tada vas je video mali grom. Mislio je da te je uhvatilo čudovište. Doviđenja, Dugi Luče. Dođi nam u posetu jednom. Pleme će se obradovati ako dođeš. Pogrešio sam što ti nisam verovao, mala Dugo. I ja sam pogrešila što sam se naljutila. Naišla si na velike prepreke, ali si ih prevazišla. Imala sam sreće što sam srela 2 pomagača. 2? Dugog Luka i znaš već, Jakari, imam svoj totem. Stvarno? Zeca. Zeca. Zove se Nano Bozo. Ispričao mi je o džinovskoj senci. On je poslao Dugog Luka da me štiti. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.